Luna, reci nam kako si zadovoljna svojim učinkom ove godine? Pa, zadovoljna sam, ostvarila sam dobre rezultate. Šta je bilo na što si najponosnija ove godine, na koji rezultat? A igrala sam finale ETA turnira u Bugarskoj i igrala sam još dosta ETA-inih turnira. Da, ja mislim da smo izvestili o tome, da. A u Srbiji, jel si igrala? Pa, malo manje, ove godine nisam. A šta planiraš za sledeću? Pa da odigram što više ETA turnira i da putujem. Da.